Tam 63 poslovnika ili ne. Što se tiče samog mesta predsednika Skupštine, smatrao sam da je osoba koja je izabrana na tom mestu dovoljno pametna i da je trebala da prouči sam poslovnik, statut Skupštine opštine, da bi mogla da rukovodi ovim ozbiljnim telom, domom. I što je? Predlažem da od naredne sednice Skupštine kao pomoćno lice pozovite dežurnog lekara iz zdravstvenog centra, jer očigledno je da ovakva vika može u određenom trenutku da stvori određene zdravstvene probleme i odbornicima i samom predsedniku Skupštine. Pa, ako ste završili po poslovniku... Pa, kad budem završio predsedniče... Pa, vreme je isteklo, da se izvijamo, znači imate 3 minuta za... O kom sam diskusiju? O, imate štopericu zvaničnu ili kako? Da li, da li mogu da vidim ove, da li mogu, izvinite, da li mogu da vidim ove po tom satu, od to 3 minuta? Zovite vas, uzdjela sam malo, da. Da li mogu da dobijem da vidim taj sat? Gospodine Vujić, uzdjelite, baš da vidim reč. Udostavite i drugi odbornike, niste samo vi ovdje. Predsedavajući, poštovani odbornici. Ja mislim da su ovde prekršena dva člana poslovnika. Član 68 kaže: pre prelaska na utvrđivanje dnevnog reda usvoje se zapisnik iz prethodnog, sa prethodne sednice. Mi taj zapisnik koji smo kao odbornici dobili, niti on usvojen na, na ovoj sednici. Dalje, član 70 kaže: učešće u pretresu može da traje najduže 5 minuta, a ne 3. Znači, vi samovoljno određujete dužinu trajanja govora naš odbornika, što protiv poslovnika. Da. Mislim, ja se javio se kada slučim da je odgovoriti poslušnika. U ovom slučaju nema povrede poslovnika jer je ovo sednica po hitnom postupku. U članu 61 poslovnika kaže se da ta sednica kada se saziva po hitnom postupku može da se saziva bez zapisnika i da se zapisnik stavlja na prvoj narednoj sednici Skupštine u redovnom zasedanju. A rekli ste da učešće u pretresu traje 5 minuta. Pretres nije otvoren ni po jednoj tački dnevnog reda, znači ovo se samo govori po poslovniku. Gospodin Živković, po poslovniku. Prvo, znači, ne tražim da se Skupština izjašnjava o ovim prethodnim povredama poslovnika. Čuli smo i mišljenje sekretara i ostalo, hoću da zamolim predsednika Skupštine za nešto drugo. Malo čas, kad smo čuli neki aplauz tamo odnosno na ovo što je Dragan Petrović rekao, zamolio sam ga da vidim to rešenje. I on ni po koju cenu ne želi da gleda. Ja samo molim predsednika Skupštine da po članu 43 koji tamo omogućava odbornicima pristup svih informacijama od značaja za njihov rad, da rešenje koje je Dragan ovde pokazao na 20 metara od nas pokaže i nama lično, odnosno da službu iskopira ovo njegovo rešenje, jer taman sam mislio da izađem i da mu se izvinim što sam ga pominjao, mada to nije bilo u njegovom negativnom kontekstu, lično on ga ne da ni po koju cenu. Ja i predavam zaista sumnju kako je nam je ono rešenje pokazao i da li on odmango ovde i ne morate da se ovde ponovo
javljate za reč, dajte službi, ako nećete meni, neka iskopiraju, neka to, znači, povela svim odbornicima, pa i meni, ako preskoči neki primjer. Ne razumem vaš razlog. Ovo je dokument koji sam ja podneo i ovo je moj lični. Prema tome nisam obavezan da taj dokument uvijek dok se ne podnese zahtjev. Znači, mora zahtjev tako zvanično da idete, pa ćemo da reći na roku da to ovaj posledi. Hvala što je dobro. Slavno skupštinu, Saša Stanković, Bosan, Sada, naravno da je to poslovniku, poštovani odbornici, predsedavajući. U tri mandata sam do sada se nismo ovako igrali. Ja sam pozivao na član 48 koji se odnosi na vas i na član 50 koji se takođe odnosi na vaše vođenje sednice. U članu 48 vi nešto progovorio o dostojanstvu. Da vas podsjetim, predsedavajući, da ste vi odborni kao i svi mi ovde što sedimo. I odnosi se na vaše dostojanstvo. Mi ovde iznosimo mišljenje, izražavamo ga i ono što ne treba da mešamo, to je privatan život, tako piše i u poslovniku. A o izraženom mišljenju, to ne treba da polemišemo, niti vi možete to nama da osporavati. Po svim tačkama kojima odlučujemo treba da postoji neki dokument, pa makar i ovakav kakav ste nam vi dostavili, ali ne mogu da razumem da neko dođe o bitnim stvarima, o sukobu interesa, da promaše ovako nekim papirom i da kaže ja vam to ne dam. Mi izražavamo sumnju da je to sukob interesa, jer ako mi iz budžeta odlučujemo da se finansira deo aktivnosti škole, i o tome odlučuje predlog pravi direktor škole, sumnjamo da je to sukob interesa i ne dozvoljava da se ovako maše papiru. Uzmite taj dokument, iskopirajte se, odbor, član veća pozvao na njega, iskopirajte ga, dajte pola sata pauzu, podelite nam i nastavit ćemo sa radom. Radi se o parama građana opštine Knjaževac, o poreskim obveznicima. Ne radi se o državnim parama. Za državne pare odlučuje premijer Republike Srbije. Imamo predsednika Republike. Ovo se radi o parama državnim. Hvala. Hvala. Gospodin Živković, želite po poslaniku tako? Da. Evo, dok ne krenemo sa dnevnim redom, obećavam da neću se više javljati po poslu. Dame i gospodo odbornici, ovo je ostavka trenutnog predsednika Skupštine Dragana Mančića. Ovo je lepo piše. Ja, Dragan Mančić, podnosim na opozivu ostavku na mesto predsednika Skupštine. Ali, rade se radujete, ja to neću da vam dam da vidite ovako. Neću da vam dam ni službi da iskopira, da vam podeli, da se uverite da je tačno što ja govorim. Ja ću to da čuvam za sebe, a možda ću vam pokažem na sledećoj sednici. To je, predsedniče, ovde i vaši članovi veća i sekretar Skupštine ismejavaju vas, a ne mene. Molim vas da povedete računa i o njihovom ponašanju i o vašem, a evo ja dalje neću da vam smetam, ova većina radi ono što je nužno. Hvala.
smo sebe povrede, molim Skupštinu da odlučimo o tome da li je povređen član Poslovnika 63. Ako da potrebe, ponovit ću još jednom, jer smo čuli nekoliko članova da je povređen.